Romantični ste ili samo želite da učinite nešto lepo za vašu izabranicu u što intimnijoj atmosferi? Setite se svih onih filmova u kojima sve kreće od fine lagane večere, kroz koju se prožima neko fino vino, a završava u kupatilu ili sobi u kojima je jedino osvetljenje sveća. Kao i uvek, tu smo da vam pomognemo i izađemo u susret. I ovoga puta vam predstavljamo držač za sveću. Držač za sveću je univerzalan proizvod koji može, osim držanja sveće, spremiti i večeru, napraviti idealnu kupku ili urediti vaše dvorište. Obradujte osobu do koje vam je stvarno stalo ovom savršenom ponudom. Proizvod je sve traženiji, ali zalihe su neiscrpne. Stoga vam predlažem da što pre izaberete svoj model držača za sveću i pokažete vašoj voljenoj i vašu nežniju stranu. Ukoliko poručite u narednih 9 sekundi, uz držač za sveću dobijete na poklon i poklon. Poručite odmah, ne dozvolite da dođete u situaciju da nema nikog da vam drži sveću.